u obrazovnom sistemu Republike Srbije. Znači, nama je tekako važno da dobro radimo, da kvalitetno radimo i u tom smislu smo spremni i za realizaciju i novih programa i novih obrazovnih profila, spremni smo i za svaku vrstu provere ili, kako mi to kažemo, spoljne evaluacije, jer je to nama u interesu. Nama je najgora moguća reklama ako nam posle 4 godine školovanja izađe učenik iz škole koji nedovoljno zna ili koji nije dovoljno pripremljen ili za primjenu tih znanja i veština u stvarnoj situaciji ili za dalje školovanje. Znači, tu mi sami sebi, što bi rekli, stečemo granu na kojoj sedimo ili zatvorimo neku perspektivu. Prema tome, i tekako nam je u interesu da dobro i kvalitetno radimo. Eto, na kraju mislim da tim radom dajemo i neki svoj doprinos realnom, postajemo realan partner države u cilju postizanja nekih uopšte uspeha, opštih uspeha u razvoju države Srbije i u svim njenim segmentima, pa i u ovom delu. Eto, toliko. Hvala. Osnovni cilj zajednice privatnih srednjih škola Srbije je i bio da, pored unapređivanja međusobne saradnje, koja podrazumuje unapređivanje obrazovno-vaspitnog rada, na određen način radimo i na standardima, da ne dozvolimo, znači, da se radi nekvalitetno i da zajedno sa Ministarstvom prosvete i nauke Republike Srbije, sa Pokrajinskim sekretarijatom za obrazovanje i Beogradskim sekretarijatom za obrazovanje i lokalnim zajednicama, integrišemo deo privatnog obrazovanja u državno obrazovanje i zatim u visoko obrazovanje, jer naši učenici praktično ili se uključuju u proces rada ili idu na dalje usavršavanje. Pošto su tu i predstavnici škola, ne svih, ja bih dao reč kratko samo ako mogu da prezentuju rad svoje škole, a zatim da damo predstavnicima sredstava informisanja mogućnost da postavljaju eventualno pitanja. Među prvim školama u Srbiji bile su gimnazija, klasična gimnazija koja je pre 2 godine zabranjena rešenjem Ministarstva prosvete Republike Srbije. Nažalost, znači i to se događa, znači nemoguće je samo dobiti dozvolu, nego ministarstvo prati rad. I opšta gimnazija Milutin Milanković. Predstavnik gimnazije tu, zamolio bih samo najkraće do 3 minuta da prezentuje svoju školu. Izvolite, koleginice. Gimnazija Milutin Milanković, otvorena 1999. godine, prva gimnazija privatna u Beogradu, radi po sistemu koleđ nastave i klasičnog sistema. Koleđ nastave, gde učenici do 17 časova su u školi i imaju individualnu nastavu iz predmeta koje su tog dana pohađali ili prethodnog, svakako su svi predmeti zastupljeni uz mogućnost vanrednog pohađanja nastave, posebnih programa za sportiste i naravno inkluzivna nastava ukoliko se ukaže potreba za tim učenika koji upišu našu školu, na čemu se ostalom radi i na samom nivou države, da je to jako, jako poželjno. Učenici su u mogućnosti, pored toga što su mali broj učenika u odeljenjima, imaju mogućnosti učestvovanja i učestvuju i na republičkim državnim takmičenjima, u zavisnosti od svojih interesovanja, naravno uz maksimalnu podršku svojih profesora, pripremu sa profesorima, takođe pripremu za fakultete i, što se do sadašnjoj praksi pokazalo, već veliki procenat učenika upisuje i fakultete na državnom nivou, fakultete koji su zahtevni, za koje treba jedna ozbiljna priprema kada je u pitanju polaganje prijemnog ispita. Takođe, posjet istraživačkoj stanici Petnica, edukacija i kada su ekskurzije u pitanju, znači povoljnosti u svakom pogledu. Hvala. Dobro, hvala. Škola opšte zdravlja Milutin Milanković u Beogradu. Škola opšte zdravlja Lepote
Milutin Milanković, osnovana je 2004. godine. Ove godine treća generacija svršenih maturanata će završiti. Registrovani smo za smer medicinske sestre, tehničar, fizioterapeutski tehničar, farmaceutski tehničar i za zubnog tehničara. Nastava se izvodi u prepodnevnim časovima od 9 do 3 sata, to jest do 15, a nastavne baze su Vojno-medicinska akademija, Institut za rehabilitaciju u Sokobanskoj, Dom zdravlja Savski Venac, Dom zdravlja Rakovica, to jest sve ustanove koje zaista mogu na kvalitetan način da obezbede uslove za naše učenike. Inače smo kao škola i ravnopravan član Udruženja medicinskih škola, a radimo po planu i programu Ministarstva prosvete. Sve ono što je napred rečeno, u stvari ranije rečeno, a to je da privatne škole upravo zbog malog broja učenika u grupi na času može da dobije taj kvalitet koji nije moguće ako 15 do 20 dece je u grupi za praktične nastave. Toliko. Hvala. Evropska poslovna škola Milutin Milanković iz Beograda. Dobar dan svima, ja sam Aleksandar Kuzmanović, psiholog iz Evropske poslovne škole Milutin Milanković. Mi radimo, da kažem, u okviru obrazovnog sistema Milutin Milanković, ali kao i svaka škola imamo neku svoju autonomiju i specifičnost. Takođe imamo, mi smo zapravo ekonomska škola, srednja stručna i radimo po programu koji je akreditovan od Ministarstva prosvete. Imamo klasičnu nastavu koja traje od 9 do 2.20. Deca u našoj školi takođe imaju i mogu da koriste usluge školskog prevoza. Dakle, školski prevoz dovozi decu do škole, kasnije ih vraća kući. Takođe, deca mogu da koriste usluge doručka ili ručka u našoj školi. A ono što je bitno, da na koleđ nastavi koja se održava od 15 časova do 16.20, deca mogu individualno ili u malim grupama da rade sa profesorima. I to je mogućnost da se zadovolje neke savremene tendencije koje inače nameće sad i ministarstvo kroz zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, a to je inkluzivno obrazovanje. Dakle, tu možemo da posvetimo neku posebnu pažnju deci i da uz prednosti koje su već kolege spomenule, a to je mali broj učenika, pružimo jedan kvalitet. A to je ono što i mene uvek kao učenika zanimalo, uvek se učenik prilagođavao školi. Mi smo škola koja se u velikoj meri prilagođava potrebama svojih učenika. Dakle, tu je jako bitan timski rad, saradnja sa roditeljima, odnosno komunikacija sa roditeljima koja se obezveđuje na različite načine, putem pasoša gde razredne starešine pišu komentare o učenicima te nedelje, kakvi su bili te nedelje u školi, putem svi roditelji, učenici i pomoćno tehničko osoblje i nastavno osoblje su umreženi, dakle svi imaju školske kartice gde mogu besplatno da komuniciraju, što je jako bitno posebno roditeljima. Takođe, u okviru koleđ nastave, dakle, deca koja su, da kažem, napreduju malo brže ili deca koja malo, da kažem, sa teškoćama mogu da se uključe u nastavno-obrazovni proces, dakle, tu nastavnik može da radi pojedinačno i da doprinese unapređenju, znači i bržem napretku svakog učenika pojedinačno. Ono na što smo posebno, da kažem, ponosni, to su rezultati nekih anketa koje smo mi sproveli za svoje potrebe, da kažem, neke samoevaluacije i samovrednovanje rada škole, mišljenje zašto zapravo naši klijenti upisuju baš našu školu. I na prvom mestu odgovori roditelja su bili da je to bezbednost, na što smo posebno ponosni. Inače, učestvujemo, naša škola je i na međunarodnoj konferenciji u Novom Sadu u okviru bezbedne zajednice Jugoistočne Evrope, znači mi smo se tu priključili toj akciji bezbedne zajednice. Imamo svoje obezbeđenje, u školi i van škole su kamere, to možda malo narušava privatnost, ali jednostavno to je neminovnost.
Dakle, takođe tu koristimo u pozitivne svrhe te kamere, jer deca koja su sprečena iz različitih razloga da prisustvuju nastavi mogu putem interneta, koristeći znači username i password, da se uključe i da prate predavanja. To je posebno pogodno za sportiste ili za decu koja iz zdravstvenih razloga nisu u mogućnosti da prisustvuju ovoj nastavi. Na drugom mestu je kvalitet nastave koju mi pružamo. I mogu da kažem da jako smo mi mlada škola, dakle mi postojimo od 2006. godine, da smo na tom planu dali veliki doprinos, pogotovo nastavno osoblje, jer već 3 godine za redom na konkursu Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja, dakle gde smo ušli, da kažem, u neku komparaciju i sa državnim i sa privatnim školama, 3 godine za redom smo, mogu da kažem, najkreativnija škola u Srbiji, jer smo škola sa najviše radova u bazi znanja, to je trajna baza znanja, gde je zadatak nastavnog osoblja bio da na kreativan način, interdisciplinarno ili različite druge načine, spoje zapravo planove i programe iz određenih predmeta i da ih organizuju za praktičnu časovno razrednu nastavu. Tu smo posebno ponosni, imali smo i pojedinačne nagrade, na 2008. godine smo osvojili 3. nagradu u konkurenciji 156 škola za pojedinačni rad koji je uradila nastavnica srpskog, profesor informatike i ja. Eto, da se pohvalim malo ovako. Timski rad. Da. Tako da na to smo posebno ponosni. Takođe smo posebno ponosni i na društveno koristan rad. Zapravo, kroz koji mi nije dovoljna samo interaktivna nastava. Savremeno je vreme i mi očekujemo da naši učenici, budući preduzetnici, ekonomisti, znači oni koji treba da pokreću razvoj jednog društva, budu i društveno odgovorni prema sredini u kojoj žive i prema ljudima u kojima žive. Tako da ih vaspitavamo kroz humanitarne akcije koje smo sproveli zajedno sa našim socijalnim partnerima. Evo ja ću spomenuti samo neke. A to je bila humanitarna akcija koju smo sproveli zajedno sa konsultantskom kućom Ernst Young i sa Beogradskom bankarskom akademijom. Edukacija koju smo namenili deci bez roditeljskog starateljstva u domovima širom Srbije. Dakle, posetili smo domove u Beloj Crkvi, Somboru, gde su naši učenici radili vršnjačku edukaciju za decu bez roditeljskog starateljstva. Takođe smo ponosni na još jedan projekat, jer mi posebnu brigu posvećujemo sportistima, vrhunskim sportistima, onima koji su tek u razvoju, pomažemo im da pored tog svog sportskog razvoja svestano razvijaju svoju ličnost i svoje kapacitete, pa smo za te potrebe uradili jedan projekat koji se zove Pokretna internet učionica, putem kojih zapravo kvalitetna nastava postaje dostupna vrhunskim sportistima i onima koji su u razvoju na pripremama, na treningu, dakle, to je jedan vozilo koje je opremljeno TFT monitorima, računarima, gde opet angažujemo naše učenike da rade edukaciju za svoje drugare sportiste. Eto, u najkraćem, ja ne bih ponavljao neke Hvala. Stvari koje su specifične. Hvala. Zamolio bih samo predstavnike škole malo kraće da bi i kolege novinari mogli da postavljaju pitanje. Stručna škola za estetiku, stil i kulturu tela iz Beograda. Dobar dan, drage kolege, i dobar dan, poštovani novinari. Ja sam profesor Jagoda Petrović-Uka iz Stručne škole za estetiku, stil i kulturu tela. Naša stručna škola, imali ste priliku da čujete uvodnu reč od gospođe Senke Mazić, koja je osnivač i direktor naše škole, postoji evo već 6. školska godina. Meni je drago da su kolege napravile divan uvod i da počinju sa detaljima kojim se ponose u radu svojih škola. Ja bih htjela da istaknem da naša škola i tekako ima razloga za to, ali pre svega bih htjela da upoznam auditorijum sa obrazovnim profilima koje imamo, a koji se nalaze u 2 različita polja delovanja. Jedno su usluge, gde bih istakla novitet koji živi u našoj školi od ove školske godine, a taj novitet je, pored već postojećeg zanimanja koje se zove kozmetoterapeut, zanimanje koje ima naziv stilista saradnik. Veoma smo ponosni na ovaj projekat, to je ogledno zanimanje i time pokušavamo da dostignemo savremenu školu, što je svakako jedan od ciljeva misije naše škole, da spojimo tradicionalno sa savremenim, da idemo u korak sa razvojem celog našeg društva, kako našeg, tako i evropskog i svetskog, i da na tržištu rada dovedemo tržište rada do situacije da imaju obrazovanog radnika u ovom polju koje sve više ima svoje mesto i koje je veoma perspektivno i profitabilno u ovom polju rada.